Pa po ugovoru rok za izvođenje radova je 6 meseci. Mi smo danas nadzornom organu dostavili ažurirani dinamički plan. Naš neki cilj je da to završimo i pre roka. Za sada ne očekujemo neke velike probleme. Svaki objekat je normalna priča za sebe, uvek tu ima različitih i sitnica i problema i stvari koje se rešavaju u toku samog izvođenja objekta, međutim, kažem, ne očekujem da dođe do nekih većih problema. Ja kao laik pitam, sama gradnja mostova je složena? Pa dobro, jeste složena, ali da kažemo, mi imamo i dovoljno iskustva i dovoljno kapaciteta i volje, tako da ne očekujem da tu bude nekih velikih problema. Mi smo imali i dovoljno vremena za pripremu, zato što nekih meseci i po dana nismo radili zbog loših vremenskih uslova, zato što tehnologija betoniranja i izvođenja radova nije mogla da se radi na ovim niskim temperaturama i u vremenskim uslovima kada imamo padavine. Tako da smo imali dosta vremena da odradimo, da kažemo, u kancelariji, u našoj firmi pripreme i što se tiče tehničkih detalja i što se tiče angažovanja i svih potrebnih resursa, tako da mislim da neće biti problem. Što se ljudskih resursa tiče, da. Koliko će ljudi biti ovde uključeno u rad, i vidim da tu ima i podizvođača pirotskih firmi, što je nama Piroćancima značajno. Pa dobro, to je i neki naš princip, Štrabakov princip, da gde god radimo, ukoliko je moguće da angažujemo i lokalnu radnu snagu i lokalne firme, jer mislim da i na taj način isto možemo da doprinesemo. Što se tiče same radne snage, to će u zavisnosti od tehnologije i od pozicije koje se rade, radna snaga će normalno da varira. Trenutno radimo pripremne radove, u narednih dan, dva krenut ćemo sa izradom šipova koje radi specijalizowana firma. Nakon toga, znači, kažem, u zavisnosti od pozicije koje se radi, bit će tu od 5, 10, pa verovatno kada izađemo gore, kada se bude radila ploča, bit će tu preko 30 radnika. Ko od pirotskih firmi se uključuje? Pa trenutno imamo Kubik Trans koji nam je tu kao pomoć na izradi ovih platoa, a kasnije o tom potom ne bih sad, još uvek su neki pregovori u toku.